Jesu li kompjuteri igračke samo za dečake? Zašto nema više žena programera? I šta uopšte rade žene u IT sektoru? To je tema naše fokus grupe. Da, obje gutlje kafe. Naše gošće su Nataša Malinović, Activity Manager razvojnog centra Microsofta u Srbiji. Tu je Marina Lekić, inženjer za razvoj softvera razvojnog centra Microsofta u Srbiji. I Katarina Đorđević, studentkinja treće godine studija informacioni sistemi i tehnologije na FON-u. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Pa dobro, jesu li kompjuteri za dečake? Pa, upravo naše gostovanje danas ovde znači da i nisu. Želimo da pokažemo da kroz inicijative koje razvojni centar Microsoft u Srbiji podstiče i pokreće, želimo da uključimo veći broj upravo žena i mladih devojaka da se okrenu ka ovoj sferi. Mi smo imali, to jest ovog četvrtka ćemo imati dan žena u IT sektoru. Svaki poslednji četvrtak u aprilu je dan žena. A koliko ima tih žena uopšte? Pa iz našeg iskustva ne baš mnogo. Trenutno kod nas u centru je negde oko 15% žena i što je nas nagnalo zapravo da se priključimo toj inicijativi i da vidimo, da otkrijemo zašto zapravo kod nas nema toliko žena. Iako, na primer, stanje na fakultetima tehničkim je dosta popravljeno u poslednjih 10 godina, recimo, ali i dalje pri zapošljavanju ne vidimo tu tendenciju rasta. Evo pa Katarina može da bude svedok. Dakle, koliko je devojaka na vašem fakultetu? Ja mislim da se stanje na fakultetu, što ona kaže, zaista poboljšalo i u mojoj grupi na mom fakultetu zaista ima više devojaka nego momaka. I šta se posle dešava? Dakle, koliko njih, kad završi taj fakultet, ostane u struci, a koliko ode u potpuno drugom pravcu? Ono što mi možemo da kažemo na osnovu našeg iskustva kada je njihova prijava za posao ili program prakse u pitanju jeste da uglavnom sve one koje se prijave, one i prolaze. Odnosno, da kažem, uspešne su u čitavoj tom procesu apliciranja za posao ili praksu. Zato što govorimo o jednom sektoru koji beleži stalni porast zaposlenosti. Dakle, IT sektor kao sektor budućnosti. I sad, ko se zapravo... Porast zaposlenih ne znači i porast žena zaposlenih. Tako je, pa. Kako to može da se... Ajde, ako samo da vas pitam, što jedna žena može da radi u IT sektoru? Pa imamo ogroman broj pozicija koje mogu da se bave. Mogu da se bave konkretno programiranjem, što kod nas, što pruža veliki izbor. Možete da se bavite raznim aplikacijama, od običnih za mobilne telefone do nekih velikih sistema kakve mi radimo u našem razvojnom centru. Možete i da se ne bavite konkretno programiranjem, nego da napravite, da osmislite taj proizvod koji treba da se napravi, što je takođe i kreativno. Ako neko baš ne preferira programiranje, opet je deo te informatičke industrije. Koji procenat mislite da žena uopšte razume kada govorimo o IT sektoru, kada govorimo o programiranju, o čemu mi zapravo govorimo? Da li one smatraju da to nešto što definitivno nije za njih, što je mnogo teško, što je... Pa mislim da je vremenom postoje razne inicijative. Mi smo skroz ovaj naš događaj upoznali još par tih inicijativa koje se bave time da ženama koje nisu konkretno iz naše industrije, da njima približe taj šta sve one mogu da rade, kako mogu na neki najbanalniji način da iskoriste informatiku za to što njima treba u njihovim poslovima, na primer. Pa kažu da li je recimo za rad u IT sektoru neophodan fakultet? Ili se to može i naučiti? Nije neophodan fakultet. Imamo primere da je na internetu dostupno veliki broj kurseva gde i devojke i mladići mogu da prate sve to, da dobiju neke sertifikate, tako da fakultet je poželjan, ali ne i neophodan. Dakle, ja sam imala gosta u emisiji koji je rekao da se maltene programiranje može naučiti za 40 minuta. Je to stvarno tako? Pa dobro, ne baš za 40 minuta, neke osnove, da, sigurno, neki osnovni koncepti, ali za sve dalje potrebno je mnogo više truda i rada. Pokušavam da još uvijek tu neku unutarnju barijeru u ženama vidimo, da li možemo da im je uklonimo, jer postoji ta neka predrasuda da su žene za društvene nauke stvorene, a ne za prirodne. I sad, šta zaposlenu u IT sektoru, zaposlena žena mora da ima? Je li to poznavanje matematike, je li to poznavanje jezika? Šta je od osnovnih veština potrebna da se ima? Pa mislim da je najpre želja za tim poslom, jer to je nešto što vas održava zapravo i kad je teško, kada
pošto ovaj posao nosi tu činjenicu da stalno morate da se razvijate, da stalno učite, nema stagnacije, tako da postoje trenuci kada nešto ne možete. Što jeste osnovni problem koji mi mislimo da je kod žena, kod devojaka u suštini na fakultetu, da se one plaše zapravo da se prihvate tih izazova, zato što misle da nisu dovoljno dobre, a postoje određene studije koje kažu, na primjer, da za samo prijavu na posao žene traže da ispune 100% i tek onda će se prijaviti, dok muškarci mogu da ispune 60% zahteva za taj posao i oni će se prijaviti. Tako da sve je stvar u samopouzdanju, ono što smo mi primetile. Ili su žene veći perfekcionisti i ne idu na... Ne idu. Možda bi smo ih ohrabrili kada bi smo im dali primere, možda su uzori to što se očekuje. Dakle, dajte mi neko ime, jednu ženu koja radi u IT sektoru, koja je uspešna, koja... Pa, sigurni smo da ih ima mnogo, pogotovo negde u inostranstvu. Ne, mislim kod nas. Kod nas? Da. Pa ne znam da li vi možete da se setite. Je li teško? Teško je. Pa baš iz tog problema što se više forsiraju muški programeri i muške osobe u IT-u. Pa da li to znači, recimo, da li se vi plašite da ćete sutra biti na neki način od strane muškaraca manje vrednovani, manje cenjeni? Pa ne, ja mislim da je svrha baš ovog događaja da razvijemo svest o tome da je moguće. Samo treba dati malo više i medijskog prostora i generalno da se više da prostor ženama u IT-u i mislim da se taj problem na taj način može prebroditi. I ono što je bitno negde jeste, videli smo da nisu dovoljno informisane o tome koje su sve mogućnosti i na koji način mogu da iskoriste te mogućnosti da sebe razvijaju u IT. Hajde da ih informišemo onda. Šta mogu da urade? Koja je tu vrsta mreža podrške? Kako mogu da dobiju to samopouzdanje? Jedna od načina jeste ova inicijativa čiji je Microsoft Razvojni centar u Srbiji bio ove godine deo, što je globalna inicijativa da se one ohrabre i osnaže. Mi smo to negde osmislili da bude kroz neke radionice, nešto interaktivno, nešto gde one zaista mogu da pitaju devojke koje rade u tom sektoru, a kako je to, a šta je to, a da li sam ja za to. Tako da negde smo sa njima prošli kroz sve te, da kažem, nivoe od samog toga da ih ohrabrimo da pošalju taj CV i motivacijeno pismo do toga kako izgleda intervju, na koje pozicije one sve mogu da dođu, kako... Ukoliko ne žele da rade u velikoj kompaniji, koji su sve drugi izbori? Znači, baš smo onako ostavili. A da li tu ima i žena, pošto ove godine se radi o tome da govorimo o pričama o ženama u IT-u, da li tu postoje i žene koje nikada nisu, dakle, ne kao Katarina, završile fakultet gde su se školovala za to, nego koje zapravo nikada nisu imale do nekih zrelijih godina iskustava u IT sektoru i... Krenulo je život iz početka, da tako kažem. Mi za sada nismo imale tu priliku da upoznamo. Međutim, ono što sam spomenula, da smo prošle godine bile kao gošće zapravo na tom nekom događaju koje... Tako su naše dve te kompanije u suštini, to jest inicijative, su došle u dodir preko našeg događaja. Mi smo nakon toga bile gošće na tom događaju koji je zapravo bio... za one žene koje nisu konkretno iz IT industrije i koje su imale radionicu od 2 dana, na primer, koja bi im dala te neke osnove i uputila ih na dalje usavršavanje kako one mogu da poprave svoje programiranje i iskoriste ga na način koji je njima potreban. I tu, ono što je meni iznenadilo, bilo je da su bile i žene starijeg uzrasta, nisu sa fakulteta, nisu, znači, neki kao, što bismo rekli... I razumele su ono o čemu govorite, to nije... Tako je, i shvatile su u suštini da to nije bauk, to što je bilo primaran cilj. Koliko je ovaj posao, recimo, kompatibilan sa ženom, ženinim životom, porodicom? Jel to nije fizički težak posao, zar ne? Tako je. Ali važno je da je radno vreme fleksibilno. Sad ja ne mogu iz svog iskustva da kažem što se tiče porodice, ali mislim da se može uskladiti, što vam daje mogućnost i da neke stvari odradite i od kuće, što ne morate da odete na posao od 9 i da se vratite u 5, tako da mislim da pruža dosta mogućnosti za usklađivanje. Možda najbolje vas da pitamo na tu temu, pošto ćemo za mesec dana dobiti bebu, ili tako da? Kao što vidite, može da se radi i tokom trudnoće. Ono što je lepota jeste što je uvek jedino timski rad ono što je važno. Tako da to je ono što ne treba da brine devojke ukoliko žele da se odluče za ovo, zato što uvek je tim taj koji je iza njih.
I to jeste posao budućnosti, to jeste sektor budućnosti koji je kako plaćen, pretpostavljam da... Veoma je dobro plaćen. Ove, i to je ono ohrabrujuće, pogotovo u današnje vreme. Ja mislim da se isplati ulagati u tako nešto. I na razvoj svojih veština generalno mislim da je to jedno bogatstvo, snalažljivost, razvijene neke logike, a iz druge strane što je to nešto što je materijalno jako dobro potkrepljeno. I dakle da sad vidimo, ako imamo posao koji je posao budućnosti, koji je dobro plaćen, koji je zapravo vrlo kompatibilan sa životom, nije fizički naporan, taman za jednu ženu da kažem, da li je moguće da je jedino što stoji kao ograničenje to da žena sama u sebe ne veruje ili postoje i nekakva institucionalna ograničenja u korporacijama ograničenja ili... Ne, mislim da su žene same sebi najveća prepreka. Baš sam to htjela i da spomenem, da uopšte ne postoji taj moment gde će naše kolege nas da ni podaštavaju ili tako nešto zato što smo žene. Nema toga. Ne. Tako da stvar institucije ni uopšte... da one žene ne primaju i da smatraju manje vrednim i gorim radnicima. A, na primjer, klijenti da li veruju podjednako i ženama i muškarcima, programerima, tih nekoliko žena programera? Da Nataša kaže. Veruju. Da, podjednako. Podjednako, apsolutno. Ne postoji razlika u tom smislu s obzirom na da kažem, njihove biografije i ono što one rade, rezultate koje postižu. To je ono što je, da kažem, najveća vrednost i jedino važno. Dakle, jedina stvar je u tome da se žene ohrabri i da počnu da... One kao da se radi o pilotima, tako i ne misle da mogu da budu piloti, tako i ovo, da. A sad, htjela sam da vas pitam, istorija nas je naučila da kada god je jedna profesija profitabilna, ona je muška profesija. Onog časa kada prestane da bude profitabilna, muškarci puštaju žene u nju. Hoće li se to desiti sa ovim? Mislim da ne. Tendencija je upravo što je i Marija rekla i Katarina potvrdila s obzirom na fakultet koji studira da sve više žena ide u tom smeru i da zaista rezultati koje one postižu su izuzetne. Tako da negde, da kažem, mislim da neće ići u tom smeru, već da će zajednički se raditi na tome da čitava ta sfera bude uspešna i da nastavi da donosi novine. Zanimljivo je da ovo nije srpski specijalitet, dakle da nema žena u IT sektoru, to je evropska stvar. Po jednom istraživanju Evropske unije samo 29% žena ima, na primjer, diplomu fakulteta sa kojim može da uđe u IT sektor, a svega 4% njih zaista i ostaje u tom sektoru. Dakle, to nije nekakva naša kulturološka osobenost. Šta bi bila vaša reč o hrabrenju ženama? Pa ono što bih ja njima rekla jeste da nešto najgore što može da se desi je da zapravo ne pokušaju, da ne vide koliko su dobre, a i opet i da ne uspeju u prvom pokušaju, nije to ništa strašno, treba opet da ponove, da vide, da se pripreme sledeći put možda malo bolje, da nauče nešto više i shvatit će, uopšte to nema razlike da li je neko muško ili žensko, prosto je stvar trenutne pripremljenosti, samo mislim da žene imaju... Onako, devojčice su obično neki štreberi, što bismo rekli, da one se plaše neuspeha. Mislim da je to glavno, da to odstrane i kad budu shvatile da ništa loše ne može da se desi time što pokušaju, mislim da ćemo tada imati i veći broj žena u IT-u. Najlepše, hvala. I vaša nekakva reč o hrabrenju za buduće studente stiže nam upisni rok? Pa jeste da veruju u sebe, da rade na svojim veštinama, na svom znanju i da sigurno će dobri rezultati doći. Pretpostavljam da je velika gužva na fonu na upisu na vaš smjer. Jeste, imam informacije da će ove godine biti još veći broj studenta koji su zainteresovani za fon, tako da se nadam dobrim generacijama i naravno što veće broju žena. E pa dobro, to je o hrabrenju za kraj, jel da? Najlepše, hvala i srećen vam dan žena u IT sektoru. Hvala.